Lista Mlađana Dinkića je sa falsifikovanim potpisima, rekao je na vanredno zakazanoj konferenciji za novinare Srpske radikalne stranke u Valjevu, jedan od kandidata za odbornika u budućem sazivu Skupštine grada, Dragan Popović, radnik u dopisništvu RTS. Ovaj potpis, ja javno tvrdim da je falsifikat, da uopšte ne pripada meni. Čak na ovome ne postoji ni broj moje lične karte, jer verovatno to nisu mogli da saznaju. A na drugom dokumentu isto izjavi gde sam potpisao baš u ovim prostorijama za svoju stranku, ima i broj lične karte i komplet podaci. Iz ovoga proizilazi da je na ovom falsifikovanom dokumentu, gde je referent za overe opštine Valjevo, Mirjana Ivanović i neko iz ove koalicije za ropsko Valjevo, što se nadam da mi nećemo dozvoliti, falsifikovali i činili krivično delo zloupotrebe, znači službenog položaja i falsifikovanje službene isprave. Ja ovom prilikom prozivam, to jest pozivam gospodina opštinskog javnog tužioca i odelenje kriminalističke policije, policijske ispostave Valjevo, da odmah preduzmu mere što im je dužnost, dokumentaciju mogu dobiti u stranci ili u gradskoj izbornoj komisiji i pokrenu krivični postupak protiv odgovarajućih lica za ovo krivično delo. Mi imamo rok od juče od negde 15 časova, pošto je gospodin Petrović član u ime, to jest ispred Srpske radikalne stranke, član gradske izborne komisije, pošto smo dobili ova obaveštenja juče u 15 časova, mi sutra do 15 časova imamo rok 48 sati da ovo što nam je stavljeno da nisu ispravni, da izvršimo korekciju i da dostavimo nove potpise, što mi ćemo sigurno uraditi bez ikakvih problema. Za 51 odbornika treba 1530 potpisa. Ako nema toliko koliko ima ispravnih potpisa, toliko će se prihvatiti. 80 novih potpisa mora se prikupiti da bi lista bila kompletna, rekao je Popović, što za valjevske radikale neće biti problem, a sud će odlučiti ko će sve krivično biti optužen za zloupotrebu ili nemarnost u radu koju sadašnji izborni zakon dozvoljava.